Ćao svima! Ćao svima! Ja sam Jana. Ja sam Dragana. I danas imamo jedan jako zanimljiv video, jedna reč, jedna pesma. Da. Tako da smislili smo po pet reči, smo po pet jesmo i sad ćemo da počnemo. Tako da, inače ovaj video smo već jednom snimale, ali nam nije uspjelo. Da, s mojim telefonom, ali spala napako. Da, pa nismo to sve videli, ali dobro, nema veze. Sada snimamo ponovno. Ja ću prvo tebi reći, može? Baš. Prva reč može da bude venama. Venama, venama, tečeš od tebe zavisan, drugim sam ženama, ja da se orijentisan. Ja nisam mislila na tu pesmu, ali može i da. Šta sam ja? Moj venama. To mi je taj mi pesma hvala na pet. Odlično, čekaj da te štikliram. Pogodila, odlično. Aj sad ti meni, ja se plašim. Ti život. Če znam. Život, život, život je kazino, nekom teče, nekom neko vino. Ja sam mislila na... Šta je čovek? Na koje sam mislila? Život. Pa šta ima duže? A to je to. Ja ne znam, ja samo znam tu. Reći. Dobro nam je krenulo. Lekim rećima. Pa to. Svet. Svet. Ja znam sad dvije. Ti si moj svet. Jel to? Može i to. Šte manje volim, više volim. Ti si moj svet. Znači da, dogovorili smo se možemo da menjamo popad. Mislim, ovo ništa nije pogleda, menjamo da ga kažem. Ja sam mislila na ono, od Nine Badrić ima tu isto svijet, da, da sam uvek to sam odlično. Sad ti veter. Nosi veter, nosi lišće opalo. Ja sam mislila na ono. Pa znaš što ti drugo. Ajde. Ajde, ovo neće sada ovdje. Miriše. Miriše. Nakonako. Starija pesma. Čekaj, ja imam jednu u vidu, ali ne znam da li. Ajde, ako ima reč, ima dijez. Moje reći haljine mirišu na maline. Može i ta. Ali ja sam mislila da Mina Jahović na miriše još više. Može i to, znaš dve. Bože, ja sam mislila da se još miriše na nju. I dan. Odlično. Ti sa čekanjem. Čekanje. Isto tako starije. Čekanje. Pa ja nemam pojma. Pa promeni popadaš ako ne znaš. Pismo čekanje. Mogu očekati, ali ne znam nikakvi ti ideal, nemoš to, ne znam. Iskreno za čekanje, ne znam što si mislila. A može i to da si promenila ili baš ono čekanje, ako znam već. Pa ne znam, što ima na čekanju? Ne znam, predajem što. Predajem se, ne znam. Ima Tamara. Aaaa, da. Nisam, ne bi se sjetila toga iskreno. Idem. Ona. Ona mi je srce slomila. Sad ti. Ti opet. Opet? Da se opet rodim, živio bih isto. Spreman i na sreću, ali i... Na tugu! Pošlom te da sam šličila obavštenje. Ajde! Čekaj, nekako se... Ajde, imamo me zaraditi. Pa imamo nam ja da sjetim što sam ja mislila. Slika. Ono što sam ja mislila. Ja imam množini. Ajde, slikimo. Stare slike, a pitanje isto. Da li si me voljela ili nisi? Ali ja ne znam mislim što sam ja mislila. Kaj se ti? Ne bi. Srce. Srce. Moje srce je pile, pokisla žuto i malo. Što mi to da sam ne vira iskreno? Ti ne znam smaka. Antipatično. Ja sam mislila
Moje srce je violino. E, da, to i te pesma lijepo. Ćemo da vam još neku reč. Ja imam još jednu. Imam i Anu. A... Evo kraći pravi. Lasta. To lako. Lasta. To je što. Slažem se. Lasta, ne. Lasta. Ne znaš lastu? Lasta. Lasta. Ne znam. Ili bar nisam čula da upotez. Se predaš? Pa ajde. Da li sam kolasta? Da, gdje je tu pjesmu, znači ubila pojam. Pa dobro, toga se čovjek uvek seti. Ajde ti, kost. Kost. Mlaka. Ali kost. Čak i naziv pjesme. Kost. Skoro smo slušali. Naziv pjesme kost. Da. Koska šta? Kost. Tako. Kost se zove pjesma. Da. Baš mu kost. Kost. Četiri slova, da. Vlage vas. Tijano. Kost. Pa rec to. Aj reci. Slomljena sraste kost, možeš da hodaš bos. Šta to je? Za svatku ponovo. Emine Jahović i onaj Amir kako se. Aaaa, joj, pa ne. Ne bi se to sjetila. 4-2. Čuli si pogodila, dve nisi. Ti si pogodila, kako si, 1, 2, 3, 4, 1 nisi. A, znači ja ti više jednu riječ, pa što ne kažeš? Pa ne, šest si mi dala. Sad si dala last. 1, 2, 3, 4, 5, a šest, a ne vidimo, vidiš, ovo nisam od 1, 2, 3, 4, 5. Znači 5 si pogodila, 1 nisi. Znači ja sam pobedila. Pa jesu, dobro, ajde. Pa dobro, jesam kraći video, ali... Znaš, da biš ovo smješno što sam nisi što je video kratko. Pa, ne. Jedna se gleda će duže trajati. Možemo ubacimo kao koje su naša milijena pesme ili tako. Koje su naša milijena pesme? Ja, koja nisam toliko života. Znaš da sam ja dodala inače još reći od ljubav, to sam htjela da snimam, pošto... Ja, na kako živim. Pa to, rekao, ljubav ćeš odmah sjetiš i nedelju sam isto htjela, Lara, pojte ćeš odmah sjetiti. Pa to mislim, tako da odmah sjetiti. Da. Tako da, eto. Pa dobro, zanimljiv je video. Imam treći 5 minuta. Što ti? Pa, dok i sjećaš, mislim, malo priča. Što fali. To je to. Nećeš još reći. A, pa ja bi. Šti? Pa je pa još jedno. Dok smislimo. Još... Odlučila smo da damo još po jednu reč. Ajde ti prva. Ne, ja prva, u stvari. Svijedno. Svijedno. Ajde. U koja će? Ajde. Pa ću. Pijan. Pijan. Mhm. Ima, ja dve pesme se sad sjetih, ali na jednu sam konkretno. Da. Mislim, ona je svakako pobedila, ali malo da dodamo. Pa pijan ne, znam ono kao piješ se i ne puno piješ. Da. Ne znaš. Imaju dve. Mogu poznati baš. Hajde. Šta, ne znaš. Pa ja sam mislila bolje biti pijan nego star. A ima ono samo puno pijan da problem kako ide, to više ne znam nema. Da, da, to je jedna či pjesma i ja sam ne budem smislim. Tako što sam mi čula jednom 5000 puta. A, ali dobro. Ti je Natalija. Talija? Moje si Talija. Novija pjesma. Ispred naočara griješ nemire u očima. Moje si ostala. No. Ja kad se živim u pesmu, mislila sam se neće setiti, nisam ja davno čula. Relativno. Pa je to. Tako da, to je to za ovaj video. Da, to je to. Što se ako smo? Pa nisam. Okej. A mi se iskreno nadamo da vam se ovaj video svidio. Ako jeste. Komentarišite ispod pa da snimam ponovno, snimam. E da, ako želite opet da se ova persona pojavi u mom videu, pišite u komentarima. Ne, u sve pišite, ne, ona će se pojaviti, ja ću nju natrati, to je najmanji problem. Pišite ideje za mogući video. Zašto vam neću, tako da, video obavezno lajkujte. Širite, komentarišite. I subscribeujte se, ne, kako da kažem subscribeujte se. I subscribeujte se na kanal. Obavezno se prijavite na kanal. I u opisu videa bit će naši Instagram profili, pa ako želite možete i tu, tamo da nas zapratite. Tako da, eto,
To je bilo to za ovaj video. Mi se vidimo u sledećem. Ćao!